Odnosi između Rusije i Srbije nikada nisu bili na višem nivou, nikada nisu bili iskreniji i nikada nisu bili sadržajniji. Zahvaljujući ličnom odnosu između predsednika Vučića i predsednika Putina, možemo da kažemo da pripadamo onoj generaciji Srba koja može da kaže da je sa Rusijom radila na najbolji način, da je čuvala interese Srbije i samim tim čuvala i interese Rusije. Gospodin Patrušev, koji je sekretar Saveta bezbednosti Ruske federacije, je veliki prijatelj Srbije. On dobro poznaje Srbiju, dobro poznaje sva dešavanja na Balkanu i izrazio je veliku spremnost da nastavi da sarađuje sa Srbijom i da sve naše strukture bezbednosti rade zajedno oko zajedničkih tema. Borba protiv organizovanog kriminala, borba protiv narkodilera, borba protiv terorizma, sve su to stvari koje nas objedinjuju i sve su to stvari koje nas povezuju. Ja sam danas bio sa našim velikim prijateljem i sa zadovoljstvom mogu da kažem da će se naša saradnja nastaviti, da ćemo nastaviti da obučavamo naše jedinice, da ćemo nastaviti da obučavamo naše stručnjake, da ćemo od Ruske federacije učiti mnogo posebno u oblasti cyber bezbednosti, gde su oni jedna od vodećih nacija na svetu, ali isto tako da ćemo i mi svojim znanjem i svojim iskustvom moći da obogatimo predstavnike Ruske federacije i da borbu protiv ovih zala modernog čovečanstva učinimo boljom i učinimo efikasnijom. Srbija i Rusija nisu samo strateški partneri, Srbija i Rusija su iskreni prijatelji i pretnje koje dolaze jednoj i drugoj zemlji nas samo učvršćuju u potrebi da se borimo protiv njih i da budemo još organizovaniji